Evo nas, novi dan, mi radimo dalje. Majstori za ispumpavanje su se pojavili, konačno. Upravo radimo na tome. Evo i tu su majstori. Odlično, to je dobro. Mane, kakav ti je to materijal? Gazda, evo juhe! Smoothie, smoothie! Užasno smoothie! Evo vidi, cisterna je tamo, na onoj strani, a crijeva ovdje. Spremni smo, majstor pita jel može, sad će se cisterna pokrenuti. Pogledaj kojim putem smo to pospajali kod komšije i svakako, čekaj da vidiš. Eno, cisterna je tamo, crijevo ide tu. Ovdje smo neke operacije radili. Jel se šta događa? Da. Već kreće? Vuče. Pa odlično. Čekaj da snimim ovoga gazdu, da ga pitam. Jel gazda, šta si ti to toliko napunio, a? Pa... Ne znaš šta bi rekao? Vodom. Vodom? Da, baš. Vodorinske vode. Sve to na kraju voda. Vuče koluno. Čini se da ide. Eto. Može, radimo dalje. Da. Ovdje je kam kućica koja ide ipak sa mnom. Eto. Sjećaš se kako sam rekao, bilo mi je žao pokidati tu kućicu, na kraju će odlično doći meni na rančo za čunku. Kamion očekujem da se pojavi. Nadam se da će se usuditi ići na ovaj teren. Sa bagerom sam ovo prošao, stisnio tako da se prosuši, a idemo pratiti kako napreduju govnarska posla. E, kako se čuke zovu? Zita i Laki. Evo ga, znam kako se zovu. Zita i Laki. Tako se zovu, vidi ti njih. Idemo vidjeti kako napredujemo. Jel se smanjuje? Pa koliko se smanjilo, ni ne vidim. Pa vidiš, ću vidjeti tamo. Znači da, 5 cm. Sada ide kako treba. Već se 20 cm nivo smanjio. Uskoro ću ja trebati sa bagerom napraviti rupu gdje ćemo se sve složiti. Gazda, šta kažeš? Rekao, som je dolje. Tamo ćemo fiš kasnije obraniti. Naćemo ka. Dobro izidana, septička kaže gazda. Kaže majstor, nije vidio bolje septičke. Ni bolje, ni punije, kaže, mane. Nije vidio bolje, a ni punije. Sad ću ja malo iskopati. Evo ja mislim još jednu kašiku je. Ja mislim da može. Tu gdje sam kopao. Već se sada nazire dno. E, to tu, tu sam ti kopao, pa tu bi trebalo biti još dobro i još malo. Ali, gotovo da smo uspjeli. Izgleda da im je dosta. Konačno gotovo, majstori su napravili svoje. Dosta smo izvukli
I sada krećem sa zatrpavanjem, sa slaganjem Lego kockica. Puno smo napravili, idem se namjestiti. Čekaj da probam odmah ovo slomit.
Uf, baš nam ide zeznuto na ovoj bauštjeli. Jedno tamo se pojavio kamion, došao je i naravno zapao je na prvim metrima. Tako da ga sada moram ići spašavati. Evo, vidiš kamion tamo. Čovječe, baš na ovome poslu loše ide. Ovdje se baš na stup naslonio. Da. Jel ovo ne možete, a? Ej, jel ti možeš biti zadnji kraj? Možda. Digni sa gurtom zadnji kraj, ako možeš malo ga pomiriti. Pa dobro, dogovoreno. Sve to snimati? Da. Reci dobar dan. Za dobro jutro. Može, može, da. Da, pokušat ćemo podići zadnji kraj sa gurtnom. E, ali treba mi kraća gurtna. Aj skini pa stavi na kašiku, znaš. Samo preko cijele kašike stavi. I gore. E, to. Moram biti što kraće. Da ćemo vidjeti, to ću moći. Kamera spremna. Ovo bi dobro kad bi ovice bi trebalo vidjeti. Ne mogu. Ne mogu. Ajde, gore još. Ajde, gdje malo. Gdje još gore. Gdje gore, halo. A znam, namještam se. Smanjujem dužinu, znaš. Fizika. Ali nisam uspio. Čekaj. Čekaj. Stao sam. Ali sad, pazi prste samo dobro. Malo ga tam. Nije to samo tako, znaš. Još malo digam. Da još malo digam. Hajde, to malo mogu. Još. Još.
Ne, ne, reci, neka čeka, daj recimo da malo samo čeka, da se bolje namjesti. Čekaj, čekaj. Čekaj, čekaj. Imam, imam ideju. Još ću se, još ću ja jače tamo se smotat, znaš. E, sad ćemo probati. Može? Može! Uspjeli smo otići samo malo u rekvers, idem pogledat, ali evo, štete smo napravili, idem potražiti, ali imamo vezicu pa da skrpamo. Jao, jao, baš nam loše ide na ovome poslu. A, vjerojatno ovdje imam. Evo, nadam se da imam. Imaš trake neke? Imam vezicu. A trake neke da zadnji pare, ti imaš selo te tu nešto. Pa sjelo te, da. Nešto, da zadnji žica. Evo, evo, tu ti je vezica. Ide nam baš katastrofa. Di si, momak? Šta kažeš? Ovo je vrlo jedna zanimljiva, lijepa priča. Bome lijepa priča, da. Loše nam ide, zagovnareno. Jako je, neočekivano je blato, da. Evo, znači, došao nam je u pomoć i Brna. Brna iz Tenja nam je došao u pomoć. E, promatramo situaciju. Kako će sada ići? A već je trebao, već si trebao kraću, da. Već je predugačko. Zakačit ćemo kraću. Čekaj, čekaj. Uspio je, vani je. Momak, opet ćeš čistit ulicu. Vidjet ćemo gazdu. Kada mi je sudbina? Gazdu ćemo vidjet sa lopatom opet. Dva puta na ovome poslu. Neka, a, baš neka. Se veseli u tome. Učimo se prljaštini malo. Brna iz Tenja spasio je stvar. Kamion je otišao, jedan i drugi. Brna je spasio stvar. Brna iz Tenja, legenda. A ja sada opet krpam rupe i pravimo novi plan, očekujemo novu kišu, uskoro baš teška pa ušteva. Idem raditi dalje, idem unutra. U međuvremenu ja nastavljam sa poslom, zatrpavam crnu jamu, kako se sa njime bavite. Pokušati ću ovo sve posložiti što bolje mogu, baš kao Lego kocka. Kako bi trebalo.
štetu na kamionu, a ništa nismo uspjeli napraviti. Jao. Ovu zemlju odmah skidam kad je prilika da popunim rupe. Najbolje da odemo. Ali sam ja sad konto najbolje u Makedu kad ti si s autom. Mislim se ja gladan, a još moram raditi. Pa radi koliko misliš, još malo idemo. Pa ne vrat do sada, pa sad aj. I onak nećete sada do 2-3 dana raditi. To naprej koliko možemo odemo tamo, onda jebi ga i Makedonka je najbolja. Ali tamo ću ja naći mjesto za parking s prikolicom, znam već. Da, ubacuj samo unutra. Laki! Zita! Laki! Zita! Vidi, ne zna gdje bi došao. Moji gledatelji, u sve su strane. Betone utrpat. Samo jedan sloj da više ne smrdi i da ne bude opasno. To znači. Jedan sloj samo. Aj, jako dobro, jel da?